Dari. Ta, o, Daro. E, odlično. A? Da. I ti ne možeš da saživiš sa mnom kosom, ono što smo pričali. Ovaj, ovo sad ulazi. Čekaj, ali super je, aj pogledaj. Jel da? U meni odlično. Znam, ali to ne, mislim, što se tiče mene, da ja tako privam. Gledaj sad, ajde sad. Vidi, samo što sam ja skratila šiške. Osoba A, vi ste Tanja Savić i osoba B. Sad će Tanja da fra stavi periku. Čekaj, pa ćemo da snimimo. Pa ćemo da vidimo kako Dara. Već je usta napravila kao ja. Da, ovo je Dara. Dobro mi stvar, odlično, odlično. Bravo, svaka čast, čestitke. Hvala lijepa. Pogođeno. Hvala lijepa. A ćemo plavo moći vidim, ne možemo ni plavo. Moga frizera iz Novog Sada, Norberta, koji mi je to šišao, pošto to je bila perika koja je bila do ovde. Perika. Da. Ali, iz Novog Sada. Ali je Sale stavio ovu periku. Znaš kako, mi ne možemo ići do Novog Sada pripremati ovo ono. E onda imamo svoje kolege s kojima sarađujemo iz Novog Sada. Šalim. Oni rade da pripremne. Zaista, da, ne, Sale je stavio, a kolega još išao. Sve u svemu dobro je stoji. Da. Ideju. Jel možemo da gledamo kad stavljaš ovaj... Ajde, to ćemo stavimo plavo. Ajde, konačno. Nemoj, pa Tanja, forsirate repove, baš su bili za Novu godinu, tako Tanja? Što? Što je skinula repove? Pa, zato što mi ne stoje nikako. Što, baš smo svi hvalili. Tanja, Tanja. Inače, u kadru je i Munja. On je uglavnom ovako, blago neuroleptičan. E, stvarno, evo, vidite kako nastaju onda posle. I posle Munja dole potpišete neki kao ovo, ovo je rekla ono. Eto kako to kreće. Šalim se, Munja, naš dragi prijatelj kolega. Idete tako u profil, eto. Ooo. A čekaj, kako ćeš to da staviš? Kako ćeš plavo? Pa ću vidiš. Aha, ajde ovo i dole. Aha, aha, kapir, kapir, kapir. E, dakle. Sa manjkom problema u životu jer je plava. Niste se fenirali ovo. Šalim se. Pa što bi se feniralo te, evo kak? E, zvezde, šta su vam? Dobro ti stoji. Tanja, ne da ti stoji plavo. Ti se sviđa, Tanja? A meni se sviđa ona. Ha? Nema boja. Ja, kako se plavuša? Ovo je slavno. Ovo je slavno. Ade. Pa zlata, Tanja. Evo i zlata, svašte. Zlato! Sam se kao... Vidi, Tanja. Sam se kao Gabriela Spanić. Gabriela Spanić. Pa znaš šta, ja imam problem, jedan stravičan. Dobro. Znaš šta, moram da se smirim, pošto Tanja je jako fina, jedna smjerna devojka. Ili mi tako želimo da verujemo. Nije, ne, ja. Mirna, tako da ćemo morati, znaš, da se malo smirim, nema ono moje. Šta misliš da će ona postići ovaj, tvoj temperament? Pa ja mislim da će postignem. Ti je otkrila neku tajnu? Jesam, rekla sam je samo što više da mrda guzicom i da skačem. Jao, Tanja, ajmo dok smo lepi i mladi, ostarit ću ovde. Dakle, i posle više časovnog nameštanja frizura, transformacija je gotova. Tanja Savić i Dara Bubamara. Čik pogodite. I Rada. I već kako. Evo ga. Evo ga, tu smo. Tanja, kako? Kako sam ja? Kako, Dara? Tu. A ja sam fina, smjerna, dobra. Mora samo... Zabolja, dobro! Ne, to ne idemo. Čekaj! Kako dar, aj moj, kako dar? Ona je morala znati. Granda!